Što se tiče konkursa, oni traže uglavnom da to budu društveno odgovorne firme, traže se upošljavanje radnika. Mi smo prethodnih godina davali, uglavnom smo imali neke donacije gde smo davali, uglavnom su to bile za humanitarne pomoći. Mi smo sve to naveli u aplikaciju na formularu. Naveli smo najviše dalje planove o humanitarnim aktivnostima i to su prepoznali. Zbog toga smo možda i prošli tu strogu selekciju da budemo od tih 106 izabranih preduzetnika. Konkretno ovaj projekat, mi smo imali obavezu donaciju nekih 50.000 dinara za humanitarni rad. Mi smo ponudili da ćemo donirati 200.000 dinara. S obzirom da je ove godine 25 godina postojanja kafane Bojem, mi želimo to da objedinimo i do kraja godine imamo ugovoren obavezu gde moramo 200.000 dinara donirati. Mi smo naveli da ćemo donirati dečijem dispanzeru i u narednim mesecima ćemo se obratiti njima, upitati šta njima treba od opreme i naravno ta sredstva ćemo donirati. Koliko radnika planirate da uposlite? Predviđeno je dva radnika da se uposle po ovom projektu.